Na mestu ubistva lidera građanske inicijative SDP Olivera Ivanovića vence su položili i cveće upalili njegovi najbliži saradnici kao i gradonačelnici opština sa severa Kosmeta i predstavnici Srpske liste. I dalje pitanje bez odgovora. Ko je naručio i ubio Olivera Ivanovića? Ja mogu samo sa ovog mesta danas, posle dve godine, da poručim da ćemo svi zajedno raditi na tome da se to ubistvo rasveti i da pravi nalogodavci i prave ubice se izvedu pred lice pravde. Takvu jasnu poruku smo jutros dobili i od vlade Republike Srbije da ćemo zajedno raditi na tome i istrajaćemo. Na kraju pravi ubica mora se izvesti pred lice pravde. Ova optužnica koja je doneta, pa ova druga naknadno govori samo o institucijama Kosova, njihovom radu, a mi smo imali i videli smo na prvi dan suđenja kako je sve to išlo. Da li je krivac sekretarica i najbliži saradnik Olivera Ivanovića? To svi znamo, prisutni svi, čak i građani. Neko očigledno treba da odgovara. Oni idu ka tome, ali mi ćemo istrajati i Silvana Arsović će na kraju dokazati svoju nevinost, a pravi krivac mora da odgovara. Nećemo odustati od traženja pravde i već koliko danas poslaćemo pismo na sve adrese, na pismo međunarodnoj zajednici, da se oni uključe, da pošalju u svoj istražni tim i da pomognu Prištini, ako će ona nije u stanju da otkrije. Ne znamo sad da li ne žele ili neće, ali tražit ćemo od međunarodne zajednice da se uključe u dalji istražni tok. Još jednom poručujem svima, nećemo odustati i tražit ćemo, dok se god ne otkrije počinioc, nalogodavac i ubica, nećemo stati. Oliver Ivanović ubijen je 16. januara 2018. godine ispred sedišta njegove stranke u Kosovskoj Mitrovici. Sahranjen je 18. januara u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. Do sada izvršitelji i nalogodavci ovog ubistva nisu otkriveni.